Prvo da kažem da je u nedelju bila jedna impozantna konvencija Stručke partije Srbije, PUPS Jedinstvene Srbije u Beogradskoj areni, prepone Beogradskoj areni. Ja od kad pamtim, a dugo sam u politici i od kad je arena napravljena da veći broj ljudi nije bilo na jednoj takvoj manifestaciji, a uopšte nije bilo tako. Znači, kad su pitanje sportske takmičenja, nije bilo toliko ljudi koliko je bilo u nedelju. Naša završna manifestacija biće u Nišu 13. u 16 časova. Mi ćemo odavde otići u Niš. A što se tiče naših ovde lokalnih dešavanja, mi smo odradili svoj deo posla, obišli smo sve, skoro sve mesne odbore. I ja kao poslanički kandidat išao sam tamo gde izborni štab ocenio da treba da se pojavi. Zadovoljni smo odzivom ljudi, zadovoljni smo kako su nas primili ljudi i u najudaljenijih sela Pirotske opštine. I ja iskreno se nadam da ćemo pokazati daleko bolje rezultate nego što smo imali na zadnjim izborima. A na zadnjim izborima smo bili pobednici. Očekujem da i ovoga puta 16. Turistička partija Srbije, PUPS i Jedinstvena Srbije pobede ovde u Pirotu. I ja sam u to ubeđen. I na kraju bih teo da kažem, voleo bih da ovakav trend poseta funkcionera, ministra, državnih sekretara, katekuvarica u Pirot nastavi se i posle 16. da bi Pirot imao nešto od toga. I da kažem da je Pirot u Srbiji, da ovde počeši da je posećuju neki koji su zaduženi za Kosovo, ali to je politička igra, politička borba i ja bih stvarno želao da takav trend nastavimo i posle 16. da bi Pirot i Pirotjanci imali koristi od toga. Hvala vam. Hvala. Ja ću samo da kažem da se mi razlikujemo od ostalih partija po tome što nudimo posebno privredni razvoj juga Srbije i da se zalažemo za to da se radnici ne otpuštaju sa svojih radnih mesta, već da se upošljavaju. Takođe, za razliku od drugih, ne obećavamo na hiljade novih radnih mesta, jer apsolutno je to nerealno i mislim da je to glavno po pitanju naših aktivnosti, odnosno naših ponuda u delu privrednog razvoja. Svedoci smo da je sada u predizbornoj kampanji da su u svim političkim partijama usta puna reformi, da sada svi znaju da su reforme neophodne, svi znaju kako treba da se reforme sprovode, na koji način, a mnogi od njih su imali jednu ili više prilika da te reforme u prethodnim godinama isprovedu. Po pitanju toga, stav naše partije se nije menio ni kada je bilo u opoziciji, ni kada je bilo u vlasti, ni kada je imala premijera u ovoj vladi, niti sada u predizbornoj kampanji. Dakle, Socijalistička partija Srbije nije protiv reformi, za reforme je, ali ne reforme po svaku cenu. Dakle, za reforme, ali reforme koje podrazumevaju zapošljavanje nova radna mesta, a ne otpuštanje na desetine hiljada novih ljudi. Reforme da, ali one koje će zaštititi naše najstarije ljude, penzionere. Reforme da, ali one koje će omogućiti srpskom seljaku da radi i živi od svog rada. Takođe reforme, ali one koje će omogućiti i radnicima i poštenoj inteligenciji da takođe radi i živi od svog rada. Zbog toga smatram da je jedino SPS garant i učešće SPS u budućoj vladi garant da će ove kategorije stanovništva biti na pravi način zaštićene.